Dobro. Dobar si. Samo stomak da skijem. Dobro, to će sad ode voda kad te voti grč. To, pozim. Grčević. Kakvi su grčevi? A? Uje! Džakuzi. A? Japanski džakuzi. Ozbiljna priča. Sedi malo tu i čile. Doladim jaja. A malo vadi jaja. Joj! Teram demone. Istoraj sad demone. Neću spavove! Hoću sport! Tako. Samo isteruj demone iz tebe. Alkohol izbaci. Neću više piti pivo. Neću piti pivo! Jedno na dan! Vinogradar! Do pobjede! Dosta. Tako je, dosta. Dobre, alamunjo. Do bejare! Ima grčeva to dolazi. Koliko su vam? Daj mu škirpe. Su ovakvi? Daj mi peškir. Su ovakvi? Vi kako curi rakija iz tebe, pogledaj. Pogledaj kako curi rakija, a? Puno sam pio jebi. Jesi, puno si, vidi sad, brat. Ljudi, mnogo je ladna voda, stvarno. Ne znam da li da se kupam ovamo. Treneru, molim te, nemoj kupanje. Daj neki trening bilo koji. Sad će biti trening. Nemoj samo kupanje. Mnogo ladna voda, brate.